Škola futbala Libero postoji nešto više od 6 meseci, imaju sve više članova, a u skladu sa programskom orijentacijom u ovom periodu veću pažnju poklanjaju učešću na turnirima kako bi deca mogla da se takmiče i druže sa vršnjacima. Puni utisaka vratili su se sa Takante Kupa u Beogradu. I mogu da kažem da je organizacija bila stvarno na vrhunskom nivou i Pixi u jednom trenutku rekao tamo da ovo je u stvari Liga šampiona za ove dečake. Tako da sam kompleks Sportsko selo koji ima 2-3 balona, ima otvorene terene, restoran, kafić za roditelje, odakle roditelji gledaju utakmicu, znači nemaju uopšte nikakvog kontakta dole sa terenom i sa igračima. Stvarno vrhunska organizacija. Pored nekoliko ekipa koje su predstavljale škole fudbala, takmičili su se i klubovi poput Crvene zvezde Rada, ukupno 16 ekipa. Rezultat je bio u drugom planu. Stvarno mogu da kažem da su naši momci odigrali odlično, čak i iznad mojih očekivanja, ovo je naš prvi turnir. Borili su se, rezultat, lepo ste rekli, u drugom planu, to se svi treneri tamo slože koji dođu na turnir. Bitno je se deca druže, socijalizuju. Mi smo izgubili dve utakmice minimalnim rezultatom, 4-2 od Viktorije Star, 3-2 od škole fudbala El Magico i sa Radom smo igrali poslednju utakmicu 1-1. Za mališane to bio doživljaj, utiske prenose Todor, Vukan i Jakov. Idemo na turnire, pobeđujemo, nije bitno kakav je rezultat, bitno je igra, ali mi tamo stečemo i druge drugare i ja sam zadovoljan igrom jer je ovo prvo učešće na turniru. A na kojoj poziciji ti igraš? Štopera. Kakvi su treninzi Miloš, Bratislav, Savić, strogi, je li to naporno? Jeste, volite da trenirate? Ja volim da treniram, jeste naporno. U Beogradu je bilo super. Kako ta dvorana, pričaj nam malo. Slikali smo se u sačionici i delili smo sačionicu sa zvezdom. Škola fudbala Libero pojačat će svoj rad u narednom periodu. Tri selekcije dečaka učestvojeće sredinom februara na Konstantin Kupu u Nišu. 5. marta očekuje ih i nastavak mini-maxi lige. Turnir za prvake regiona biće održan u Beloj Palanci.